Dragi prijatelji, to što sam ovako sportski obučen, vidjet ćete, nije slučajno. Kraj godine, tokom ovog perioda, ovih 55 dana, tragali smo za nečim što je lepo. Tragali smo za nečim što će nas obradovati. Tragali smo u ovoj teškoj godini da osjetimo osmeh, da osjetimo radost, da osjetimo radost pobjede. Svi vi koji ste subotom uveče ili svake druge subote odlazili u halu Kej, imali ste priliku da se radujete. Na kraju ove godine, uz moju i vašu zahvalnost što smo se radovali, ja ću vam predstaviti momke koji su nam tu radost priuštili. Dule Filipović. Bravo, Dule. Bravo. Da pokažem ovu levu ruku još jednom, po ko znam koji put. Izvolite, Dule. Hvala. Roko Vranić. Roko, ja sam najavio Zokiju da Roko donese gitaru. Vidite kakva mu je frizura, međutim, Roko bez žene ne sme ni da kaže dobar dan, a kako li da svira. A trojke smeš. Roko, dobro došao. Pa. Izvolite. Treći, Miloš. Miloš Vučićević. Dobro. Vukićević. Vukićević. Miloš je jedan od starijih. To je ta trojka. Da. Nema Džonija. Fali na Džonija. Kažu, otišao u poljoprivredu, izgleda da pomaže. Ha? Vidjet ćemo kako će se raditi. Dobro. Miloš je u svemu bio jedan od stubova i u atmosferi i u onome što je potrebno da se pobeđuje. Miloše, hvala ti za sve, izvolite. Hvala. Bravo. Ajde, aplauz. E sad, šampion, čovjek koji je promijenio krvnu sliku, pa ja bih rekao ne samo kluba, već i svih nas, i kome sam se zahvaljivao uvek kada dođem na trening, zahvaljujući njemu, bilo mi je lepo, bilo mi je prijatno, i on i ja smo izmislili onu floskulu, još samo ovu, još samo ovu, još samo ovu. Zoki, još samo ovu. Evo ga, mlad. Hvaljujem na lepoj najavi. Zoki, dobrodošao. Hvala, bolje sam našao. Ti si ranije kao igrač dolazio, gubio i pobeđivo u Pirotu, i kao trener gubio i pobeđivo, ali ovo što si s ovim momcima uradio, to će se pamtiti. Pobeđujemo. Još samo one koje dolaze. Još ova. Da, izvolite. Zahvaljujem, eto. Da. I na kraju on, u Pirotu, skoro nije bilo ovako visokog momka, devojke su ukljubile. Ga lepo, ga lepo. Da, a lepo, moram da kažem, to mi prenose neki moji sa treninga, da su devojke u problemu. Traže kući način kako će da rastu, da bi mogle da pariraju njega. Ajde, Gašo, Gaša nije, da im pazi glavu. Ja ovdje imam, ajde da te on... Ja ne znam šta mi je danas, nešto sam više da se popre neće. Gaša je rastao do koliko? 212. Do 212. Tako neko. Na dimu je popiše 14. Imaš pravo još, šta kažu? Pa, imam pravo još. Gledaj Ivano kako te gleda. Ivan, ajde. Mahni Ivan i molim te. Evo ga, Nikola Gašić, izvolite. Hvala vam. Dobro, ja ću sedim ovdje. Kada sam pitao Zokija, šta piju momci? Ja sam mislim da sad udarimo po jedno pivo kraj godine, međutim, evo, ako bude muka u stomaku, neće valjda. Izvolite, evo je od nas. Poslužite se, možete da pijete, slobodno možete... Ovo je jutro spravljeno. Da, ovo sam ja pravio, malo je zagorilo. Gornji deo je zagorilo. Tako da, trudili smo se. Bilja, Ivana, Sonja, to su moje koleginice, videli ste ih. Kako se dopalo ovdje? Jeste, kad me vidjate tamo, mislili da je ovaj mator i ovdje napravio ovo. Ajde, šefe, ti. Simpatično. Prvo se zahvaljujem na pozivu, još jednom kažem da ovo što nas pratite nama baš znači i trudimo se da budemo još i bolji, bit ćemo i bolji. Šta, Dulebre, šta je bolje od ovoga što je dobro? A to je. Uvijek može bolje. Uvijek može bolje. Uvijek može bolje. Dobro. Roko, tebi proradila ruka, očigledno tad kad je žena došla ili... Nekako se poklapa. Tako se poklapa, to je sve
povezano sa podizanjem forme, mislim, kako treniramo, ali ima i toga, naravno, kad je ona tu, lakše se diše. Da, lakše. Ne, ba, da. Vazduh za disanje, ovo je kompliment. Da, moram da Stefiju za ovo trenesu. Miloše? Meni žena nije došla. Je li ovo dovoljno ili može bolje? Češ te kaže do? Može bolje. Može bolje. Biće bolje. Biće bolje, sigurno. Dobro. Ti, dečke, ću? Pa, dovoljno, nikad nije dovoljno. Mi se ne zadovoljavamo ničim, zadovoljavamo samo najvišim uspjesima, tako da radimo ekstremno naporno da bude najbolje. Jel ti imaš problem što imaju ove devojčice zbog visine, jesi tražio? Nemam ja nikakvih problema sa tim. Ajde, dobro mi došlo. Mi ne predstavlja. Hvala. Bolje vas. Živio da gude sa svijetom. Izvinite što ovako biće prilike kad nema Zorana. Kako dobro. Nije Zorana. Nisam ja gadnio. Sa svima vama sam razgovarao kad ste došli. I moje neko prvo pitanje, ne dule, gotovo. On je završio. Znate li za ono priču Kuševica? Hladna voda, ko se tamo napio, ti Roko nemoj. Sve naučili. Ti ne smeš. Miloše, ti? Čuo sam to priču i ti? Zato izbjegavam taj jedan. Kušević, ili sam kruš? U širokom kruži. U širokom kruži. Ja nisam čuo, šta je? Pa ko pije vodu, doviđenja, ženi. Da ostavljaj se ovdje. Zoki, to neću opitom za Kuševicu, ti? Što ja? Čuo sam ga, kako ne. Za tebi još rano piješ ovdje. Ali on prati me. Mnogo pre nego što sam došao, ali... Da, što kažete, za mene ima još vremena. A šta, Dule ti je rekao? Dule nije pio, ali... Ako hoćeš da prođeš kao ja, idi pi vodu. Dule je lepo prošao. Dule, vaše li je prošao? Gospodju poznajemo, gospodju poznajemo i... Dule, devojčica, hoće li da igra rukomet, košarku, balet, klavir? Vidjet ćemo, još smo mali. Još ne. Dobro, navija, dolazi utakmice. Pa za sad još ne, ali... Da. Biće prilike. Roko, ti kad si došao, pitao sam te, znaš bre čovječe gdje si došao? Ti si mi rekao da si znao po nešto, uvijek neko kaže nešto, piratska košarka, onda po mene karija i tako dalje. Istorija je fenomenalna. U ono vreme, ajde da se hvalim, košarka se igrala u Zrenjaninu, igrala se, Zoki zna, u Kraljevu, u Čačku i u Pirotu. I igrala se, da znate, Zoki, ne znaš, u Dimitrovgradu. Dimitrovgrad je iz Bugarske uvezao i lopte i to, tako da su među prvima Dimitrovgrađani. Ti si ponikao... Ja sam iz Nove Varoši. Iz Nove Varoši? Da. Zlatar, ima to? Zlatar. Da, Zlatar. Igraju, ima klub, a oni igraju treću ligu. Treću ligu. Prvu srpsku stvar. Pa si onda išao malo svetom? Pa da, iz Zlatara sam išao u Smederevo, tamo sam bio 3 godine, pa sam posle toga bio u Plani sa trenerom. Odatle ljubav! Da, posle sam išao u Bosnu 1 godinu, pa sam se vratio u Palanku, pa sam bio opet u Bosni 2 godine, pa Makedoniji i to je to. Dobro, neću sad ja kao suetni Piroćanac da ti pitam, ovdje ti je najbolje, ali nije ti loše, jel da? Pa, za sad sam baš zadovoljan što se tiče i treninga, i ekipe, i grada, i sve. A znaš što, jedna doza Kuševice ne bi ti bilo loše? Da ti Dule pomogne, pa da ti ovdje radiš na tome da budeš tata. Dobro, bit ću. Pa ljudem teo. Dobro, ali srati. Ali srati. Ti, Miloše? Recite. Čekaj, ti si rodom? Iz Kraljeva. Iz Kraljeva? Tako je. Zakiva si, nevatam se. Kojim si putem tiš? U Kruševac, da. Pa, u Kruševcu sam porastao. Pustite glas malo, aman. Dobro, u Kruševcu sam porastao i tamo sam počeo da trenam košarku u suštini. Igrao sam do nekih 22 godine tamo, onda sam otišao za Mađarsku, 5 godina sam bio u Mađarskoj i iz Mađarske sam došao ovdje direktno. Šeher, veher, vari. Tako ne. Đunić je tamo. Jesi čuo za Đunić? Ne. Piroćanac trener. Zoki, ti si čuo za njeg. Đunić je čudo bio igrač prvo, pa je bio malo selektor, trener tamo i tamo je. On je iz Poljske Ržane tamo, iz Selo. Igrao je ovdje. Igrao smo puno, njega znam
čak smo igrali jedan protiv drugoga dugo i tako da je. Zaki, ja sam u jednom tekstu rekao da sam bio sa svim ovim trenerima koji su bili ovdje izuzetno. Zoran Petrović i ja se i sačujem. Sa Socekom jedno vreme su bile emocije u smislu kako ti deca, kako ti porodice i tako dalje. Apsolutno dobro. Sa svim igračima koji su bili strane, evo Dura neka kaže, ja sam ih doživljavao na način koji je jako bio bitan. A to je, došao sam u tuđi grad, ako ne nađem prijatelje, ako ne nađem ljude koji će me razumeti i pitati ima u jednom trenutku kako ti je, onda ništa nisam uradio. Tako da smo se ti i ja razumeli i ja sam u ovom teškom turobnom vremenu, ti pratiš moj život, ti govorio da u halu dolazim da bih se radovao. Momci, dolazim da se radujem, iskreno kažem. To me Zoki razumeo. To je jako lepo i mi, inače, ja sam neki emotivac i čitava ekipa tu simpatična, tako da verovatno i te neke energije, da ne filozofiramo puno, ali se ljudi prepoznaju. Pozitiva je nešto što nas održava, što nam daje snagu, volju, vraća iz teških trenutaka, tako da vi ste to preneli više puta i to je nešto što je baš ona, da kažem, prava istina, čista emocija i nešto na čemu zasnivamo. Svi treneri imaju nešto, imaju neke svoje bubice u glavi, to znaju ovi momci, košarkaši, imaju neke svoje, ne znam, neki bace akcenat na odbranu, neki na ne znam šta drugo i tako dalje, ali se treneri razlikuju po tome kakvi su kao ljudi. Mislim da to je jako bitno. Rokar, tako? Ja mislim da je to možda i najbolje. Se slažiš? Najbitnije. Da, tako da, ja vas gledam čovječe i ovako mi duša raste, duvate svećice, pevate, stalno ste zajedno. I to mi je milo zato što je pod pirotskim krovom. I kad sam sa ovim momcima razgovarao, Duletine, ti si tu, uvek sam apostrofirao i to kako vam je ovde. I to mi je jako, bilo jako značajno. Jedan od tvojih aduta, evo, oni te hvala. Pa realno bi trebalo da je. Trudimo se da... Čekaj, sad ću ja, znam zašto ću te pitati. Trudimo se da budemo baš porodica i da širimo porodicu i ovo što ste pomenuli malo pre, konkretno da je širimo, a delimo te neke trenutke i ubeđen sam da je to jedna od bitnih stvari. Svaki igrač i čovjek i trener se razlikuje po svojim nekim karakteristikama, emocijama, ali probamo da uklopimo to u ono šta nam je zajednički cilj, a razlike uvek postoje, ali eto. Ja sedim iza vaše klupe gore, ali u dva, tri navrata si ovako udarao nogama, čoveče. Ja se uplašio, rekao šta Zoki ove. A ima, mene nerviraju stvari. Pa situacija. I slobodno vi pustite da imate pravo glasa. Mene nerviraju stvari koje vi... Izvolite, koje drugi ne vide. I to je, ja gledam na drugi način i hvala Bogu, profesionalac sam i trebam da gledam drugačije od navijača i od igrača i onda mene negde. Kad si neko drugi, ne, mene baš to nešto ne. Moja čerka se dodiruje s vašim trenizima. I pitala me, bilo je žao, zašto, kaže Zoran, stalno viče na Gašu? Ja, ne voli me to. Čekaj! Ja kažem, ne bre, dok ga voli ko sina. Pa ja ga bijem. Ne voli me ljudi, to je to. Što da radimo, ljubav je selektivna, to je. Jer manje slušaj ili su ovi matori pa ne bi smeo? Ne, ne. A ima tu još jedna ideja koja mislim da je to, a to je da ti želiš još više od njega da izvučiš. To treba da kažeš. Jer ga držiš po ušima nekom? Pa to sam ga zagušao. Ajde Gašo, sad se požali, sad ne smije ništa da kažem. E, došlo je moj pitanje. Ajde sad mu naplati sve. Njegova pozicija je jako bitna za ekipu, svaka je bitna, ali njegova konkretno je jako, po mojim tim što ste rekli da se razlikujemo pomalo svi, po mojim nazorima košarkaškim, ta pozicija je jako bitna i omogućava neku dubinu, pa onda širinu i tako dalje. On je mlad,
i jako mlad, perspektivan, to vidite, znate, i ovaj, svako od njih napreduje po nekom delu, a on igra na tom nekom mestu koje je jako bitno i onda očekujem da brže napreduje. Ajde sad, sad! Tako brže. Pa nema, nema šta. Vidite ovako, trener i ja se znamo sad već drugu, treću godinu i radimo baš, baš mnogo zajedno. I baš, baš mnogo vremena smo provali zajedno, tako da ja sam, mislim da kažem, navikao. Navikao sam da, da se očekuje od mene da ono što radimo, da to i radimo. Da to ispunjavamo te zadatke zadate na terenu i ovaj, zbog toga je najviše to, zato što trenera najviše, apsolutno najviše zna šta ja mogu i šta bi možda mogao i šta ću tek da mogu i naravno to je, samo to je razlog za to i zato na terenu ja se uopšte ne zbunjujem zbog toga, tako da samo mi je drago, samo mi je više gorivo. Šta da, kažete da vi na ovo što je rekao Nikola Gašić? Tako je. Jel' okej? Okay? Skroz je tako. Dođe se ga pitan, kaže upravo je. Ko, Gašić? Da. Ili trener. Ne znam ako se još kaže. Dobro, te... Njih sam pitao, ti si odakle doleteo ovdje? Pa ja sam rodio iz Novog Sada, tamo sam... Iz Novog Sada? Iz Novog Sada, baš hvala. Ovaj, ja sam relativno kasno i počeo da igram košarku, sa 16 godina sam počeo da igram košarku u Novom Sadu. Kako si merio tad kad si počeo? Pa 2 metra, zbog toga sam i počeo, mene su za ruku otprilike odvukli kad su vidjeli da ću da budem visok. I ovaj, ja sam eto tad stvarno zaljubio u košarku i imao sam jedan interesantan put košarkaški za vrlo kratko vrijeme, pošto sam samo godinu danas igrao u Novom Sadu i nakon toga sam odmah otišao u srednju školu u Ameriku. Ovaj, proveo sam godinu dana u Phoenixu u Arizoni, igrajući... To je levo kod obuke. Da, da, da. Da, da, da. Ovaj, proveo sam godinu dana igrajući košarku tamo na jednom relativno najvišem tom srednjoškolskom nivou i eto taj virus korona je učinila negde svoje da ja ne ostanem u Sjedinjenim Američkim Državama, nego se vratim u Srbiju i spletom interesantnih okolnosti sam eto. Pa gde u Niš ode čoveč? Pa, izvini Dule, ali kad kažu Niš i Leskovac, meni zaigrao. Pa nije sigurno Niš zbog Niša. Ovaj, ja sam potpisao za Fortius Talent to leto, ovaj, za Jadrana i za Bojana i naravno za trenera Zorana. Ovaj, i radili smo cijelo leto i bilo je da ćemo pronaći najbolju situaciju za mene tada. Dobre. Meni je tada najviše trebalo da igram, kao i sada naravno, da se razvijam s tim što imam baš nedostatak iskustva u suštini, gde je to na neki najveći fokus za mene, jel te? Ovaj, tako da je Niš bio ekipa koje smo poznali trenera koji je tražio jednog mladog centra i kojeg eto, Fair Play Niš je prošle godine isto imao interesantnu priču o ovoj našoj ligi. I bili smo jedan šut u Zrenjaninu daleko od ulaska u rang više. I, ja imam neke statistike, ovo ću Zoki, znam kasnije, sitno, slova su sitno, Zoki, jer vidiš. Počnemo to da iskomentarišemo, evo šta, naravno da ti zavisiš od ovih. Zavisiš od... Da. Više od ali da, oni zavise... Ja najviše zavisim od njega. Da, ali oni zavise od tebe da li će da skineš tu loptu od ozgo da. Ili ne. Zadovoljni kako skače? Može to bolje. Može bolje, naravno. Roko? Može, može. Pa dobar je. Ovaj, dobar je mali. Dobar je, samo... Mislim, Miloša. Svako može bolje, svako... Možda spustiš? Biće bolje, dok je pod mojim nadzorom. Biće igrač. Kad poraste, biće igrač. Zoki, znači... Pa ne, mi... Šta mu je tu sad, izvini? Odbrana, napad, skoko, ja to gledam stalno, defanzivno, ofanzivno. Odbranu je u velikoj meri apsolvirao pozitivno ovaj deo koji mi... Na čemu ja konkretno... Gde tu na posto? Na 40%. Odlično 40%. Odlično 42. Ali ovaj, i tako stvarno imaju on konkretno, evo Vlada je trenutno tu najstariji, ali je poenta priče da ja sam ubeđen da svako od njih ima prostora da napreduje individualno i mi to radimo i mislim i da prepoznajemo jedni drugi, tako da
ovo što kažemo da možemo da budemo bolji, sigurno ćemo biti bolji. To ne mora da se ogleda na rezultatu, a bilo bi lepo da se na rezultatu ogleda, ali smo ekipa koja raste. A i mi kažete, bilo je dosta, koliko utakmica ukupno Zoki pomogli? 12? Utakmica 12. 12. 12. Sad ne mogu da vas pitam gde je moglo bolje, jer je bilo iz jedne u drugu. Ova protiv Mladosti je bila specifična, imam utisak da je pritisak neki možda bio, sad ja vas malo da objasnim, da vas vadim, da tako kažem, ali i to smo mogli da dobijemo. Kapten? Pa, kako je, ovako, ja sam zadovoljen, ma nije to. Ja mislim da mi imamo 10-2, da je ovo jedan super rezultat za kraj godine. Moglo je da bude još bolje, ali moglo je da bude i gore. Tako da mislim da trebamo da budemo svi zadovoljni. Roko, gdje smo visili, gdje smo mogli da budemo gore? Kako, gdje smo mogli? Gdje smo se izvukli, a mogli smo da izgubimo? Pa imalo je nekoliko utakmica gdje smo gubili pa se vraćali. Eto, na primjer, utakmica pre Palanke, igrali smo u Kruševcu, gubili smo 11 razlika, kako beš. Da. Kako ste me tu sekirali? Da, i eto, na primjer, tu smo preokrenuli. Imalo je još nekoliko utakmica gdje je bilo blizu je bio rezultat, gdje smo mogli, ali tu je došlo do izražaja neki rad, neko iskustvo, pa smo prelomili. Tako da, bravo je Dule što kaže, treba biti zadovoljni, eto, mogli smo tu Palanku, smo trebali da dobijemo, na početku nismo trebali da dozvolimo da se oni toliko vrate, pošto smo imali ogroman plus. Ali šta je tu je, treba biti zadovoljan, treba uvijek gledati unaprijed, ne možemo da plačemo za onim što je bilo. Miloše, da je neko ponudio pre početka prvenstva, evo vam 10-2, vodili biste ga u kafan, sigurno? Pa mi što smo bili tu, što smo radili, mi smo znali koliko možemo. Možda smo neki drugi iznenadili sa strane, ali generalno gledano nas nismo. Smo, kao što sam već rekao, na svaku utakmicu smo išli da pobedimo. A što se tiče prekretnice, po meni je možda prekretnica bila utakmica protiv Kruševca kod kuće u trećem kolu, kad smo ostali bez dva igrača dan pred utakmicu. Pokazali smo karakter. Roko je bio bolestan, Đole otišao i izašli smo, pokazali smo karakter i dobili smo utakmicu sa 7-8 igrača bukvalno. I od tad je krenulo baš onako... Tad smo vezili koliko? 9 pobjeda. Dobili smo Beovuk pre toga, ali manje više. Ovo je bilo baš onako teška utakmica. Gašo, gde se Zora najviše ljutio na tebe, odnosno gde nam je bilo najteže? Gde nam je bilo najteže? Pa, bilo je teški utakmica u toku sezone, da. Pa, obično sa strane su dosta teža utakmica, Subotica, ako se sećate, je bila baš i gusta utakmica, ali tu smo bili najstabilniji. Po mom mišljenju smo u toj utakmici stvarno bili najstabilniji i smireni i odbranom smo je pobedili. Tako ta utakmica koja se možda na kraju pokaže kao i najvažnija ukoliko sljedeće kolo ispane kako treba, je bila jedna možda i najteža. Zoki, trener, to je kao neko ko sprema vojsko za rat. Ti praviš teoriju kako ćemo, na koji način, znaš protivnike, radite scouting. I onda kad dođeš u slučionicu i pogledaš svoju vojsku, jer u nekom trenutku ti padne na pamet, nedostaje mi jedan takav. Ili nekome tražiš da nešto bude drugačije. Ovo druga varijanta. Ti biraš ovo, to se znači, tvoji vojnici. Ovaj zna snajperom, ovaj zna i tako dalje. Imamo snajpera. Ali smo Jel' ovo što si napravio, ova torta, su tu svi materijali ili ćemo... Pa imamo mi planova i znamo još šta i kako je, ali ovo je tek pola lige, nije još ni čitava polovina, tako da da menjamo tim više ne možemo, ako ste primetili da je ove druge ekipe... Nema više prelaznog roka. Nema više ni za koga, tako da to je ovo što imamo. Imamo neke ideje za mlađe igrače koje ćemo dovoditi tokom sezoni, da ih pripremamo. Već smo to radili i radit ćemo za narednu sezonu. A ovo je ekipa koja će igrati do kraja sezone. Mi nismo,
kako bih rekao, zadovoljni smo ovim što imamo i očekujemo da budemo bolji, da se na neki način još više specijalizujemo, tako da nismo dovodili igrače, shodno i budžetu našem i situaciji kompletnoj. Ovo malo pre smo komentarisali, pa mi je palo na pamet sa koliko emocije i pozitive vi konkretno komentarišete i izveštavate. Mi smo u jednom trenutku imali, kako bih rekao, situacija da znamo da ne može, niko nije pobeđivao do kraja, da niko ne može da dobije sve i tako dalje, ponekad se desi, ali apropo vas ima oni, čak smo osetili, ja sam stari čovjek pa eto imam mogućnosti, da ima onih kojima uspeh i ne prija. I onda smo na kraju i to da ne dužimo, ti koji ako budu gledali će znati koji su, ali je to nešto što je jako periferno i to su oni, kako se kaže, oni tumočići, bradavice ili šta god, ono što otpadne usput negde pa si imao pa ga odjedno, ne znaš nikako ga nemaš. Momci, koleginice će se ljutiti, probajte im kolaps. Ne, do njima se. Ali ono što smo htjeli, što hoću da kažem je da smo napravili čak i od takve neke situacije jednu pozitivnu šalu, da smo rekli ti koji su se ne raduju iskreno tim nekim našim pobedama, su morali dugo da čekaju, da se baš namuče, jedno 10 nedelja su morali da čekaju da mi izgubimo, da bi iskazali svoje nivoe razmišljanja i način na koji oni doživljavaju pirotsku košarku. Tako da, kažem i ovog puta, je zadovoljstvo biti ovde i pričati na ovaj način opušteno. Lepo mi je čuti. Ajde, njih ne sam tu u tu kombinaciju i ne sam da ih pitam. Njega da. Ponovo imam još jednu informaciju da znači neka deca, kaže Lazar Đoković, devojčica Lazar Đoković ide. Lazar Đoković Lazar Mali je pošao, da devojčice znaju najbolje. Jedna devojčica plakala kod... Pa, ajde, neću vam kaže kod koga. Ajde, kod moje čerke. I pitala je, hoće li stvarno Lazar da ide za Beograd? On je pozajmljeni igrač i to je ono o čemu smo pričali. Gale, ti znaš sigurno, ide li... Lazar je već otišao. On je juče pošao. Otišao je, da. Pratit će se. Ne, po ugovoru ima obavezu od 3. januara da se vrati. Dobro, ti si tu. U stvarno je samo ti. Ajde sad drugi deo, čime ćemo završimo. Dule, vidite u stari Piroćanac. Kako živite ovde? Ti imaš tu prugu, ne znam dok ne smeš. Ok, imaju oni poveće. Dobro sad ova korona. Ne, evo ništa mi je u desnom stavu. Jel imaš uvid u njihovo kretanje? Kako da ne, kontrolišem ih po stanu. Ti šalju stalno? Idem po stanu. Ne, po stanu. Ajmo, zagledam kad je neka... 4-2, javim se tu sam. Kad je dobro društvo, zadržim se i ja. Tako? Dobro, ok. Ovaj se portor gleda u Kraljevu, samo da možda. Nema ja te problemi. Roko. Šalu na stranu. Uveče kad ulazim u stan, čekam da neće trenati se. Tako u potređenu upadu. Dobro, ovo što je doneta odluka da se do 8 može u kafana, to vama trenerima odgovara ili ne? Imam ja, oni su baš okej. I verovatno je i ta neka ova situacija, kako god je zvali, stvarno se druže oni, a i mene pozivaju, tako da... Je li tako? Da, u ponekom stanu, sa ženama, sa devojkama, ko ima normalno, mi što nemamo. Ja znam dok je Mukanović bio dole, kod njega ste imali onako... A ovdje mi sad krijemo trag, imamo više stanova. Ne mogu da vas naći. Ovaj jedan je već na zlom glasu. Ti imaš adrese njihove? Sve pod kontrolom. Telefone? Sve pod kontrolom. Dobro, ali neka telefoni, baterija crkne nama. A ne, onda... Šaru na stranu, gde ste bili, ajde malo roštilj, devoljke, atmosfera, pedla na kobaca. Roštit ćemo kad bude malo bilo lepše vreme, tamo na proleće. Ne, oni roštiljaju, Dule, išli su kod ovoga, kod Borka.
Jeste, tu dok je bio Borko Đorđević, kod njega smo imali par. Jesi ti to prijavio te Zoran? Zna, trener Zoran zna. Ja, to je lepo. Mislim, ja se šalim, ali... I mi smo, ali nismo raštiljali bile presence, jedno onako. Pred početak sezone. Slomilo nogičicu, pa smo morali... Raštiljanje. Šta vam se od pirotskog roštilja, šta si probao? Od pirotskog roštilja? Da. Ja meso ne jedem ništa. Ovaj dao me meso ne jede. Kod kralja smo jeli. Jedemo gde stignemo, ali... Od roštilja samo ovaj prasetina. Da, samo pečenje. Od roštilja samo pečenje. Da. Dobro, drugo, grad ovako, okej. Pa mi smo non stop tu, muvamo se između treninga, trening. Čerka mi kaže, Neško bre, ovi ponovo trening ima. Zoki ti, evo ga danas poslije. To bi rekao svaki dan. Stvarno, juče popodne imala nastavu i kaže, ubiće me za ovo. Kaže, ovi ponovo trening imaju. Došao je ovaj kolega njen iz Kraljeva, kaže, razbija. Mi realno početka. Oni znaju. Od početka, od prvog dana radimo po programu. Da, po programu. Da ja sećam, oni nisu bili, tebe se sećam, na Keju kad ste trčali. Letos? Da. Pa da, da. Pa nema šta, sve se, što kaže trener, po programu. Sve po planu, ima jedna crna, ima jedan crni tefter, zakačena hemijska olovka. Sećaš, izlazili ste iz ove kuće gde je Socek stanova? Da, tu ja stanova. Ja sam zaustavio auto, da. Izlazi neki ovako visoki i ja sam interesuju šta se događa. I on je bio, bili su još neki s tobom. Dušan Miletić, možda Luka Aksentijević, na Dušan Miletić iz Partizana, Luka Aksentijević iz Slobode. Sećaš to, dobro, detar, to je početak bio. Ne mogu da se sretim, nisam siguran. Ovo što ste uradili, Jadran, ti, ova agencija i sveukupno ta nova neka transfuzija, to uspeva i nisam ovaj dođen, bio sam u Nišu, unuka sam vraćao za Pirot, pauza na fakultetu, Milan je bio, ali to je prelepo da se vidi. I to će tek, pretpostavljam, da buje dalje. Pa, tako je. Evo, upravo smo završili trening, pa pre nego da dođemo ovdje imali sastanak sa ljudima koji nam pomažu. I, očekujemo da od januara sa školom košarke napravimo neke rezove i promjene. Na Božićevoj školi hoće li biti? Bićemo svakako. Da. Ali imamo termine. Da. Šta je nama problem sad? Pored toga imamo termine. Dule, šta je nama problem? Njega bi trebalo da ukrstimo ovde sa nekim da počnu malo više Pirvećanci da... Sada je njega sa nekom. Dule, što misli njim? Da. Naći će se. Bolje ovo je bolje, ne nekim nego sa nekom. Ne se muči on još u traganju ili... Ma znači će se on, ne brine, nema njega. Nema to problema, ne brinite. Ne brinite, to nije. Idete danas, kada idete? Što pre. Ako Zoki neši da čekate novu godinu ovdje. Ti se vraćaš kuće. Gde ćete za novu godinu? Ja? Da. Ja ne, ja ostajem ovdje. Ostaješ tu? I supruga dolazi? Da, tu mi je supruga. A, i tu ćete za novu godinu? Tu smo. Da, što da gubite vreme? Pa da. Ti hoćeš u Kraljevo malo? Da, idem za Kruševac danas. On je rođen u Kraljevu, izvinjavam se, ja kada je došao nisam znao da je... On je Čarapanović. Ja ga znam kao Kruševac, ali u stvari rođen je u Kraljevu i 5-6 godine pokusti. Hoćeš ti u Novi Sad, gde si ići? Ja u Novi Sad, da, da. Aj, priznaj se, tamo neko čekaj, pa što tu nisi ostao, pa negde šema nekad. Čeka me neko u Novom Sadu. Čeka me neko u Novom Sadu. Mama i tata i brat i sestra i svi. Brat je bio, gledali smo zajedno jednu utakmicu. Da, da, brat baš voli da dođe. Brat jedan, samo jedan čeka da pobegne da dođe. Zoki ti, naravno kući. Brat si do reke, tako se zove. Čerka ti je bila tu. Jedan lokal, još je tu putuje, bit će još 2-3 dana. Ima jedan lokal koji se zove Sići do reke. Ja znam šta će Dule da radi. On će na nje pelene. Da. A, se vučio to? Pa znam ja to. Apsolvirao se. Na 40%. Dobro, s obzirom da se ovaj portal gleda, vidite, prate, Đonićevi stalno, tvoji,
Duleta maksimalno. Ajde nešto nekome, ne da poručite, nego kažete nešto što će biti lepo nekome ko vas zna. Za ovu 2022. godinu ja sam napravio jedan komentar u kojem sam rekao sljedeće. Da to srećno, čestitam i tako dalje. Ne, mi moramo se pogledamo u oči i da kažemo, ajde moj iduće godine budemo drugačiji. Da smo prisniji, da smo pošteniji, da smo zdraviji. Da se ne plašimo. Tako je. Ajde, nastavite ovo što sam ja rekao. Ništa, to je da ove dve godine što su za nama, da ih malo zaboravimo i da krenemo da živimo normalno kao što smo živjeli do sad. I to je to, mislim, to je pojavljeno. Prvo mjesto da budemo zdravi, pa da, sve ostalo. Čekaj, Dole, ti, kakav ti je, kakav program, ono ima dalje za proširenje porodice ili još? Imamo. Jesi prijavio trenutno? Blizanci dogodili. Miloše, ti si tu negdje, nemoj da izbjegaš, piti ih, lepo je. A, još uvijek obilazim gušnice. Nije žena me. Njega nećemo. Miljan Miljanić je ženio svoje futbolere u 18 godina. Zašto? Pa kažu, neke žene kontrolišu što bi ja. Dobro, ima istine. Ima istine. Dobro. Mi smo na jednom druženju, izvinjavam se, pa je Dule morao da krene. Ja kažem, kako je lepo kad te pozove žene, ti kaže, evo ja sad moram da počnem. Tako da, i apropo čestitke, da budemo onako u nekoj ljubavi, da ne bude ona, ali baš u ljubavi, da se ne pozdravljamo laktovima i izbjegavamo i da živimo, Bog je veliki i vidi. Uvredili ste mi koleginicu. Jeste ručan? Čekamo da se ugasi kamera. Ne, zaponite kamera. Ano, možete zaponiti, no ko te nisi mi, možete zaponiti. Šta si ti za bombonu jedan? Tako je, kako je. Znaš kako kaže domaćin? Ajde ljudi, prljajte tanjire da prljam i ja. Ajde, vidi, da mogu ja da prljam. Hvala puno. Hvala, sa srećom. Evo sad ću vam kažem jednu anegdotu. Zoran Đorđević, onaj što je bio trener po Africi, tamo onaj kozir što je šetao, gledali ste filmove. Kad su ga pitali odakle, on je iz jednog sela Veliki Ovanac. On je rekao, na magistralnom putu, na evropskom putu, na blisko istočnom putu Evropa, na međunarodnom putu Evropa, bliski istok, uvijem viceve priče, Evropa, bliski istok. A gde? Sa leve strane. Dakle, Pirot je na putu Evropa, bliski istok, sa leve strane. To uvijek da pamćete. Ajde, živjeli. Tu smo na levoj strani. Da, da. Ajde, živjeli. Srećno novo godinu. Srećni praznici.